Dobar dan, dragi gledaoci. Još jedno vikend izdanje sa proverenom ekipom Aleksandar Smolnović, Kija Kockar, emisija Pre večere. Današnja prva tema je uvek bila misterija. Za vernike kažu da nije misterija, za njih kažu da život posle smrti ili je večno blaženstvo ili su večne muke. Međutim, da li postoji to ili ne, mislim da će zauvek ostati večno pitanje, je li tako? A pokušat ćemo da to odgovorimo sa našim gostima. Da, evo da vas pozdravim ja, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno zajedničko druženje. Do 19 sati sa vama smo Kija i ja i naši dragi gosti. A na ovo pitanje, ima li života posle smrti, kada sam mog današnjeg gosta pozvao da porazgovaramo o tome, on je rekao da, mi smo svi već s one strane duge, što bismo rekli, astralni svet, ali evo da zvanično predstavimo naše goste, gospođa Snežana Anđelić, psiholog, psihoterapeut, je tako? Da, da. Dovoljno je to. Da. I gospodin Velimir Velja Abramović, dobrodošli gospodine Abramoviću. Hvala. I ja, to se odnosilo na vas. Da, vi ste filozof i filozofsko je pitanje, je li tako? Gde smo? Šta smo? Mi sad živimo zaista ili smo... Jesmo s ove strane ili s one strane duge? Ili nas neko gleda sad na TV-u i još jednom TV-u? Fizika je ontološka nauka. Nauka o suštini sveta, to je rekao Albert Einstein. Mi imamo podatke koji su merljivi, a to je sledeće. Kada umre čovek, ako umre na vagi, on izgubi negde do 20 i nešto grama mase. 22, tako? 21, ne svi isto. 21. Ne svi isto, omršavi malo manje. Dobro. Međutim, ako uzmemo spektrofotometar, pa sada merimo, pošto ova prva merenja sa masom, to je radio jedan kardiolog poljski, poljski lekar, tad je imao samo vagu, dosta se umire na kardiološkom odelenju, kad vidi da će neko da umre, on ga stavi na krevet koji meri. Međutim, spektrofotometar, i to su radili Rusi, recimo Garjaev, pokojni koji se bavio talasnom genetikom, i takođe bračni par Kirlijan i sada Korotkov, koji je nasledio, radio je sa Kirlijanovima i sada radi samostalno, oni mere vrlo jaku elektromagnetsku emisiju koja izlazi iz tela umirućeg. Prema tome, ako uzmemo tu formulu da je jednako mc na kvadrat, znači malo merimo masu, a malo merimo dušu. Jer, vidite, ceo život postoji samo na nivou elektrona, na primjer, razmena u stvari elektriciteta. I naše baterije, u stvari, to su mitohondrije u ćelijama, u citoplazmi ćelije, koje nas snabdevaju energijom. Energos na grčkom znači aktivnost. Cela naša aktivnost potiče praktično od struje, znači od elektromagnetskih entiteta. Ja se zalažem za fizičku hipotezu duše u smislu što ne daje ni psihologija, ni psihijatrija, pa ni neuronauke, nigde nećete naći definiciju duše. Što opet, ako gledamo recimo klasičnu epistemologiju, koja obavezuje određenu disciplinu naučnu da bude definisana po predmetu i po metodi. Psihologija je definisana po metodi, ali po predmetu nije iz jednostavnog razloga što nemate nigde rečenicu, to je substancijalna definicija, duša je pa šta je. Znači, mi se tu nalazimo u stvari u jednom nepoznatom domenu. I kad se kaže smrt, mi u stvari ne znamo šta smo rekli. Postoji, naravno, i tibetanska knjiga mrtvih i Perem Hru, izlazak danju, to je egipatska knjiga mrtvih. Znači, postoje ta u psihologiji mitoloških predanja određenih religija, postoje te priče, objašnjenja ili, ako hoćete, posmrtna iskustva opisana. Ali na koji način mi to možemo naučno da proverimo? Ja mislim da smo tek na početku te provere. I od tad potiče i pitanje imaš li dušu ili nemaš dušu. Evo Snežana, vas da pitam, ako nema nigde odgovora u tom domenu, da li negde u psihologiji može da se pronađe? Pa znate šta, mi možemo sve da baziramo na verovanju, da biramo šta verujemo. Znači, mi nemamo dokaza, niti ne verujem da ćemo ikada imati dokaza, ali ono što jeste da svaka individua sama za sebe bira da li će da veruje da život postoji posle smrti, to zavisi i čemu se opredeli.
Znači, vi kad pogledate, hrišćanstvo nas uči da postoji život posle smrti. Ako ste odabrali da verujete u Boga i ako ste odabrali da budete hrišćanin, onda se podrazumeva da to verovanje ide kao deo svega toga. Ljudi veruju neki u reinkarnaciju, postoje različita verovanja. E sad, jeste ljudska potreba da ima i da zna šta se to dešava posle smrti. To jeste ona potreba, dokažite mi pa ću onda i znati kako ću živjeti. Znate, mi se, da bismo imali dobar život, prvo moramo da se suočimo sa smrću. Da, o tome smo i pričali, da. Život i smrt su vrlo povezani. Oni ljudi koji uopšte nemaju svest o svojoj smrtnosti, o tome da, dragi ljudi, znate šta, doživjet ćete možda i 90 i neku, ali definitivno ćete umreti. Definitivno će vam doći kraj. Kao svima nama, kraj je sastavni deo života. E sad, kad smo svesni toga, onda mislim da i biramo kako ćemo živjeti. A zbog čega se ljudi boje najviše? Evo, recimo, ja sam rekla, kad smo pričali gore u šminkernici, oko te teme, kada kažem svoje majici, ne, nemoj da pričaš o tome. Da li se ljudi boje da prizivaju? Da li jednostavno ne žele da se suoče? Pa ima puno i sujeverja i strahova. Znate, svi se mi plašimo nepoznatog. Svi se mi plašimo, kad vi se ozbiljno zamislite i kažete, čekaj, pa ja nisam večna ovde na zemlji, postoji nešto što se zove kraj. Prirodno je da dolazi strah. Zato što, znači sad šta? Šta je to? Koji je to nastavak? Zato i postoji ta nauka bavljenja time šta je to posle smrti, da bismo mi imali neku garanciju, pa da mi onda negde znamo, pa se osjećamo sigurno, pa sad smem da umrem pošto znam šta sledi. To jeste ta neka ljudska potreba da kontrolišemo sve i da kontrolišemo i smrt, pa čak i život posle smrti. E sad, postoji jedan fenomen, ne možemo da ga kontrolišemo. Mi ne znamo kad ćemo umreti, vidi čuda, ne možemo to da kontrolišemo. Mi kao srpski narod posebno volimo da imamo kontrolu nad svim oko sebe. I onda još kad bi i smrt mogli da kontrolišemo, pa to bi bilo idealno. Da, ali taj strah vjerovatno potiče od toga što večito kruži priča ili ideš u raj ili ideš u pakao. E sad, postoje i mitarstva. E sad, ko će prođe kroz koje mitarstvo i koliko će to dugo da traje? Kažu da to obično onih 40 dana po smrti se prolazi kroz to. I šta nas sve čeka tamo kada odemo s onda? Kad bi krenuli tako da razmišljamo, naravno da bi bili prestravljeni. E sad, ako smo mi odabrali, ja za sebe mogu da kažem, ja sam odabrala hrišćanstvo i ja verujem u Boga, što znači da ja o smrti čak kao fenomenu ni ne razmišljam. Da li je čistilište, da li je ovo, da li je ono, to mene apsolutno ne zanima. Zašto? Zato što ja znam da kad umrem, ja odlazim kod svog Boga, osjećam se potpuno mirno i sasvim sigurno u svoje spasenje, zato što je to ono što sam ja odabrala, zato što je taj Isus koji živi u meni i koji meni daje taj novi život, ja sam mirna i sa tom smrću. Više sam okrenuta tome kako ću kvalitetan i dobar život da živim po tom vrednostnom sistemu kojim je hrišćanstvo obavezuje me. Znate, kad odaberete hrišćanstvo, ne možete da živite onda i da verujete u reinkarnaciju, ne možete se baviti nekim drugim glupostima, nego ste odabrali jedan i to je moj vrednostni sistem, to je to kako ja hoću da živim. Tako da smrt je neka prirodna stvar koja će doći trenutka kad Bog odluči, ja o tome ne odlučujem. Mirna sam sa tim i više sam okrenuta tome, baš zato što sam svesna da starim, da je prirodno da će doći i te godine kada je prirodno umirati, mogu da umrem i na neprirodan način, da se posvetim tome kakav ću život imati, koliko će moj život biti kvalitetan, dobar meni, da bude mirna sama sa sobom, svetom oko sebe, dobra sebi i dobra drugima. Da, to je 10 Božjih zapovesti kojih se moramo držati. Ali ja vidim, ne znam koliko ste vi zaista dobar psihoterapeut. Tako smirano, lepo, kvalitetno da koristimo sada ovaj život. A pominjali smo reinkarnaciju i mene zanima, iskreno gledala sam pa jednom preko 100 video snima kada roditelji snimaju svoju decu i evo gospodin Abramović može da mi možda kaže taj fenomen, gde deca kažu do 5-6 godina mogu da se sećaju svog prethodnog života. U Libanu je bilo mnogo, predno 10 godina, mnogo slučajeva dece koja su znala svoje prethodne živote. Nije to, da kažemo, objašnjeno ni na koji način, ali je evidentno, znači,
tako je prosto, proverili su ljudi, znači iskustveno je jasno. Nego jedno pitanje, ovako usput, zašto se mi bojimo smrti posle života, a ne bojimo se smrti pre rođenja? Jer šta smo mi pre rođenja, što kaže tibetanska knjiga mrtvih, kaže pa svi dolazimo iz smrti, pa jeste na neki način, ali uopšte nemamo to osjećanje straha u odnosu na nepostojanje koje je prvo mnogo duže od postojanja. A drugo, kaže Freud u svom eseju Nelagodnost u kulturi, pa onda identifikuje ko je najveći neprijatelj čoveka, pa kaže priroda, jer on nas sve ubija. Znači, broj rođenih manje broj mrtvih je nula. Međutim, u njegovo vreme nisu znali još uvijek biolozi da postoji besmrtno biće. Postoji jedna meduza u okeanu, evo 30 godina je posmatraju, immortal jellyfish na engleskom, a besmrtna meduza ima je na internetu, koja ne umire, nego ciklično daje mlade, onda se podmlađuje i tako stalno daje mlade i podmlađuje se i uopšte... Koliko je već to godina? 30 godina je posmatraju i to već ne znam koliko ciklusa je prošla. Tako da, eto, postoji jedno besmrtno biće. Ja mislim, to se Bog s nama šali. Ajde, svi umiru, ima jedan koji ne umire. Samo da, kako bih rekao, da nam pokaže da kao naučnici nemamo pojma još. Ali eto, Bog je... Šta je život? Da. Mislim, evo, pomenuli ste meduze. Uvijek sam se divio, na primjer, i moje omiljene životinje su kitovi. Uvijek sam razmišljao o tome. Kit od par tona. Jesi ga vidio uživo, ne? Jesam. Jesam. Ja nisam, bojim. Koji pliva i otprilike, ja kad uđem u vodu, ja potonem, on i dalje pliva. I to su neke stvari o kojima ne razmišljamo, ali razmišljamo o ovo što je gospođa Anđelić rekla o smrti i tu gubimo dragoceno vreme. Ali, gospodine Abramoviću, vas želim da pitam, često se pominje ta astralna kapija. Sad mi to polako ulazimo. Život je u stvari smrtonosno obolenje. Čim se čovjek rodi, svakim danom je bliži smrti, nama vreme izgleda anizotropno. Znači, prošlost nam izgleda kao poznata i uređena, a budućnost kao alternativna i nepoznata. Međutim, po meni to je pitanje samo rezolucije. Da li imamo jasnu ili ne rezoluciju? Što se tiče astralnog tela, merena su, pošto se jako mnogo eksperimentiše, ali se ne objavljuju ti rezultati, zato što se savremena naučna zajednica jednostavno ruga ljudima koji pokušavaju da dovedu u vezu duhovnost i materializam. Znači, u stvari da u fiziku unesu ne fizičke elemente, spiritualne elemente. I recimo 20 i nešto grama to čovek kad umre, kad se duša potpuno odvoji od tela, a kad se gradi astralna projekcija, to je negde do 9 grama. A ste mereni? Znači, neko ko može, ko ima moć astralne projekcije. Zašto? To je ono što zovu u stvari u hinduizmu i u budizmu, to zovu samadhi. Samadhi, znači, telo se skameni, ne osjeća ništa, ali imamo srebrnu vrpcu koja povezuje dušu koja je u nivou astrala. Astral je od elementala, to je astralna substancija i to je u stvari nivo svetlosnog etra u kome funkcioniše duša kao samostalni entitet, ali ne potpuno odvojena od tela. Pa znači ide pa se vraća. Po mom mišljenju, to je san. Vi zatvorite oči i uglavnom spavate u tišini, pa dobro, kojim vi to očima gledate u snu? Vidite ljude, razgovarate s njima sve. Svađam se često. Znači to je, pa da. I u stvari, kad to pogledate, da kažem sasvim realno, izlazi zapravo da smrti nema u onom smislu kako mi to zamišljamo kao totalni kraj. Recimo, ja sam pitao neke moje prijatelje, marksiste, ateiste, komuniste, kako oni vide smrt. Smrt kaže ništa. Svest potpuno prestaje, onda hladno, atomi se raziđu, praznina, mrak i to je za njih smrt. Međutim, u stvari, ako sad razmišljamo ontološki, znači na nivou postojanja, ako je svet u osnovi beskonačan, pa sve onda unutra, znači postoje samo transformacije i duše i tela i uopšte bića. Prema tome, ne može smrt biti nikakav kraj, nego je to neka transformacija u neki novi. Odnosno, ispadne da je duša beskonačna, ali to možemo onda objasniti da duša onda odlazi kod novih beba, zato se deca sećaju preko života. A i sad, to ćemo provarimo sa gospodin Steva Selak. On je umirao, on zna najbolje. On je umirao, on zna najbolje, da. Gospodin Steva Selak koji je umirao do sad više puta. Gospodin Selak, dobar dan, hvala vam na odvojenom vremenu i dobrodošli u ovaj svet ponovo. Dobrodošli.
Da li se čujemo samo... Čujem ja vas, nekako, jedva ali čujem. Gospodine Selak, kako je s one strane duge? Pa prelijepo je, baš je lijepo. Vi ste umirali do sada, koliko puta ste bili kliničkim... Pa znaš šta, 4, ali 3 je samo upisano, 4. nije upisan. Kako ste doživjeli tu prvu kliničku smrt? Pa prva je, bio sam dijete, ali mi je ostalo posljedice od toga, razumiješ, ja kao dijete sam puno počeo pričati o Bogu, znaš. I imao sam viđenja neka iz prošlosti, iako sam imao 3-4 godine, pričao sam priče iz prethodnih tih događaja te duše i to su malo roditelji se bili zabrinuli oko mene i s 8 godina već su me htjeli da vode doktoru, da moja majka je uvijek govorila, kaže, Jovane, kaže, ovo dijete nije normalno, samo nekog Boga spominje, znaš, bio je komunizam, znaš kako je bilo. Jasne. I tako da, kako teko, ostala su mi sjećanja, razumiš, a ovo drugo je ono, imam sjećanja kako je gore, razumiš, i baš je lijepo. Kada ste posljednji put preživjeli tu kliničku smrt? Pa umro sam sa 23 godine zadnji put i za malo 2007. ali nisam tad umro, malo je falo. U stvari reći da ću umrijeti, ali nisam. Koliko ste bili u kliničkoj smrti? Pa dobro, zavisi kako prvi put sam bio čitav dan, znaš, a drugi put kraće, a ovo treći put možda 3-4 sata samo. Evo ja bih vas pitala ono najvažnije što nas zanima, to je da li ste vidjeli Boga, anđele, šta se dešava? Čula sam da ste osjetili veliku ljubav. Pa znaš šta, prije ćeš ga vidjeti na zemlji nego dolje, gore. To sam skonto, jer on je mene obišao, skoro ima 2 godine, obišao me na zemlji. Nekad sam bio mrtav, već me obišao, neki ispit sam polago kod njega i onda je došao i rekao da sam ga položio i baš me oduševio. Nisam ga vidio, ali sam ga čuo. Upoznao sam samo jednog čovjeka koji ga je vidio. I šta kaže, kako izgleda taj čovjek, šta kaže, kako je čovjek? Ne mogu sad, ja ne mogu tvrditi da li je to tačno ili nije. On je rekao negdje 1,60 m, zelene oči, simpatičan, nešto ima bijelu, neku haljinu na sebi. Taj čovjek je bio 12, obren se zove, 12 dana mrtav, on je isto preživio 3 kliničke smrti koje ja. Prva mu je bila zanimljiva u Zagrebu, sve novine su pisale o njemu. 1988. godine umro je, izvršili su obdukciju, povadili su mu pola organa. Ja sam ga kucao ovako po prsima, on ima plastični grudni koš. A on zveči čovječ. A bila je zanimljiva ova njegova priča, znaš, on je umro i ovi su neke 4 žene u mrtvačnici prale, one podove sa šlaufom i on je ustao tako rasporen. I one su normalno popadale sve u nesvijesti i to. I onda su ga vratili gore u sobu i onda je, no, nešto je ležao u sobi, krevet pored njega, on je, nemojte mi ovog mrtvaca, nemoj, i čovjek umro pored njega od straha. Tako da je zanimljiva priča. A rekli ste da ste položili test? Ali zanimljivo mu je stvari Bog pričao. Bog mi je rekao ovako, ali gledajte da ovo, dobro da poslušajte. Kaže, od svih stvorenja u vas i oni, najviše volim ljude. To mu je Bog rekao. I onda sam ja razmišljao to što je on meni rekao, pa onda postoje vanzemaljci. Ako je on rekao, od svih stvorenja u vas i oni, najviše volim ljude. Znaš? Vrlo zanimljivo. Vrlo zanimljivo. I drago mi je što nas Bog voli. Pa ja sam napisao knjigu o tome, u toj knjizi sam ja još 13 ljudi koji su preživili kliničku smrt. Znaš, ako ti kaže čovjek da je preživio kliničku smrt, a ako ima mržnju u sebi, onda je nije. Samo da znaš. A rekli ste da ste... Ti ideš, ovi što su preživili kliničku smrt, idu u apsolutnu ljubav. Ja te to ne mogu opisati kakva je to ljubav. I mi smo svi, imamo ogromne probleme koji smo to preživili, već zašto tražimo takvu ljubav. Čitav život šta radim, tražim takvu ljubav na zemlji. Razumiješ? Prosto nemoguće. Jer tu je apsolutna ljubav. Samo jedno pitanje isto. Rekli ste da ste prošli neki test. Da li možete da podelite koji taj test ste prošli kod Boga i rekao je da je sve okej? Pa doživio sam, neko je želio da me uništi. Ja sam završio na ulici, faktički. I onda sam hodao ulicom i oprostio sam toj osobi, oprostio sam sebi, oprostio sam svima i prihvatio sam to kao još jednu lekciju od Gospoda i držao sam se Oče naša, oprosti nam dugove naše kao što mi opraštamo dužnicima svojim.
I godinu dana mi je bilo veoma teško, baš, no, na, ne mogu ti opisati, ja sam bio i u biznisu i uspješan čovjek i puno sam novca zaradio i samo jedan dan bez svega toga sam ostao i maltene ulica. I onda sam hodao i onda ja sam nekad vozio skupa auta i to. I prođe čovjek s tako skupim autom, a ja kažem Bogu, zahvalim se Bogu na njegovoj sreći, razumiješ? I tako, koliko da, znaš, normalne ljude, ja nisam normalan, ali tako sam se ponašao i onda kod dana poslije, kad se je prošlo to, onda je neki sveštenik održao neku molitu, ja sam pao u nesvijest i poslije toga polako sam se izvlačio iz te i psihičke i materijalne i sve moguće krize i pravo ti kažem, i onda je Bog došao i rekao mi da sam položio to njegovo. Znači, bez obzira što sam doživio takav krah, i dalje sam Bog i ljubav, znaš, i dalje sam pružao svima ljubav. Nisam nikog optužio, ni sebe, ni druge. Blagosilio sam sve što je prošlo kraj mene i on je baš me oduševio kad je došao. E, to gori, znači 15. januar, ja te ne mogu opisati. I čitavo tijelo gori, gori. I onda onaj njegov glas, blaženi, kaže, Stevo. I rekao mi da nastavim tako. I onda sam shvatio, moj život je stvarno 3 kliničke smrti, koma, nisam dozvolio ići u osnovnu školu, mama me otišla abortirati, rođen sam kao neispravan, otac me direktno iz bolnice u crkvu odnio da me krsti, da mi ne bi nekrštenog saranjivo. Znači imao sam život baš zanimljivo. Ali ovo zadnje što mi je Bog uradio, toliko ljubav mi je Bog poklonio prije 12 dana da ti ja ne mogu pisati. Ja sam nešto zamišljao od svog života. Ja sam njega pitao, htio sam biti monah, htio sam mnogo što sam htio. I non stop ja njega nešto pitam. E, znači, sve što sam mu rekao da bi ja želio, ja sam to dobio 22. oktobra. Sve. I još ljepše nego što sam ja rekao, normalno on je pametniji i savršeniji od mene. Ja sam, eto, 12 dana, ja samo se zahvaljujem Bogu na tome što je uradio za mene. Shvatio sam ga, razumiješ, zato i ja sam imao takav život, da bi ja shvatio to. Znači, čitav što s našeg života je u toj ljubavi. Ja sad stvarno molim ljude, molim im, ako žele sebi dobro, svoje porodice, nek pruže tu ljubav. Čitav što s našeg, ljubav je najjača sila na svijetu. Čitav što s života je u toj ljubavi. Zato savjetujem ljude da, kako treko, da čuvaju svoju porodicu, da vole svoju porodicu. Znam ja šta je brak, prošao sam ja kroz sve to. Brak i kad prepoloviš prava i udvostručiš obaveze, ali opet nijedna ptica ne može leti s jednim krilom. I lakše je u dvoje, kad jedno padne i drugo će ga podići, razumite? I zato ja ljudima, ja se ubi govoreći ljudima o tim ljubavima, koliko je ljubav bitna. Jer je sam Bog ljubav. I on je meni to dokazao, pokazao i na kraju rekao, koliko je snaga te ljubavi, razumiješ? Kad ti pokloniš ljubav drugima, prirodi, ljudima, svemu, onda Bog poklanja ljubav tebi i ti budeš nagrađen kao što je mene sad nagradio 22. oktobra. Ja te ne mogu pisati koliko sam ja sretan zbog toga. Znači, 12 dana, ja svaki dan kažem, Bože, ali gledaj, ja sam skontao da je on mene slušao. Znači, do detalja. Ispunio mi je to do detalja. Do posljednjih detalja. Jel me razumijete? Razumemo, a recite nam tajnu kako mi da dođemo do tog stadijuma, da nam se Bog obrati ili barem da usliši molitve. Pa duh, pa najbitniji vam je Duh Sveti. Vi ako čovjek ima tijelo, dušu i duh. E sad, tijelo i dušu imaju svi, ali duh ne. I duh moraš prizivati svaki dan. Svaki dan moliti Boga da Duh Sveti. I kad uđe Duh u Sveti, ti više zlo ne činiš. Razumiješ, ni o zlu misliš. Najvažnije je da prizovemo Duh Sveti. A i sam Isus u svojim evanđelju, on kaže, ja sam nepotreban, ja odlazim, poslaću vam Duha Svetog i bez njega ne možete meni. Lijepo je rekao. Ili ono što kad on kaže, sve može, ali hula na Duh Sveti. Taj Duh Sveti, ja žao mi što crkva ga baš puno toliko ne spominje koliko, ali on je bitan, on je prvi do nas. I kad ti pozoveš Duh Sveti u sebe, ti samo možeš raditi dobra djela, razumiješ, i ljudi će to primijetiti normalno. I ne može preko noći, shvatate. Ne možeš ti sada uradiš nešto i odmah za 5 minuta da ide nagrada. Mada Bog se nekad i požuri, razumiješ. Ali normalno da mi moramo pretrpiti život, pa nije lako živjeti od kad se rodiš. Ti moraš da se boriš i za ljubav, i za zdravlje, i za sreću. Moraš da se boriš za sve ili da odustaneš.
E, zato je to, život je tako, život je ispit kod Boga, razumiš? I zato postoje problemi. Ali problemi nisu toliko loša stvar. Svaki problem ima rešenje. Jevreji kažu da svaki problem ima 4 rešenja. Kroz probleme mi sazrijevamo, postajemo bolji. Cilj naše duše da sazrijeva, da napreduje, razumiš? I ko što mi kao rekao dr. Brian Weiss prije 20 godina, kaže, naš život je ispred kod Boga, a u svakom od naših života se mi trudimo približiti Bogu. I čitav je štost našeg života da prizovemo Boga u naš život, Duha Svetoga, i onda će sve biti dobro, razumijete? Ali moramo prije toga da pretrpimo. A recite mi, gospodin Stevo, samo da pitam, rekli ste malo pre, imali ste sve u životu, bili ste bogati, vozili ste skupe automobile. Da li ste se tada obraćali Bogu? Jesam, ja se obraćam od malena, razumiješ? Samo je to bilo puno radnika, puno to sve, ali sam se trudio da idem u crkvu, bio sam sve jednom manastiru i vjerovao sam u njega i to, ali ja sam njemu prekršio jedno obećanje. Kad sam imao zadnju kliničku smrt, ja sam obećao te knjige da ću napisati, ali nisam, mislim, mene se ja sad novac zarađivo, nisam imao vremena za to, niti sam razmišljao da budem pisac i sve to ne znam zašto sam i obećao. I onda sam došao za teške bolesti i zamalo nisam umro i onda mi je došao čovjek, njemu snu, tamo rekli da sam ja to obećao i tako sam počeo pisati knjige i sad sam u tim knjigama, napisao sam 7 knjiga i u svakoj sam pokušao. Nijedno je nisam napisao ljudima da vjeruju u Boga, a u svakoj je Bog. Razumiješ, koji nam govori ta pravila u životu. Razumiješ, stvarno postoje pravila. Kako bi bilo dobro kad bi ljudi znali ta pravila i koristili ih i vidjeli bi. Ja kažem ljudima, ne morate mi meni vjerovati, ali pokušajte to što govorim, pokušajte pa ćete vidjeti sami. Razumiješ, jer stvarno postoje ta pravila. Znači, Boga nema bez ljubavi, pokajanja i smirenja. I onda možemo mirno i dodemo s one strane astrala, s one strane duge. Pa da, jel ti možeš otići na ono pogrešno mjesto? Ja sam pisao knjigu o tom i upoznao sam ljude koji su bili na onom pogrešnom mjestu. Razumijete, i kad bi ljudi vidjeli te grijehove, šta je sve grijeh? Grijeh ti je bac plastičnu boću u livadu. I to ko da se ubio čovjeka i gore. Razumiješ? Toliko ima tih grijehova koji mi ne znamo da su grijehovi, razumiješ? Ali zato je važno pokajanje. Ja svaki dan Bogu kažem, tružim se da živim po evanđelju, a opet sam grešan. Ja svaku noć pred spavanje čitam molitvenik, psaltir i sve to što treba da se čita. Ja uvijek njemu kažem, oprosti mi, Bože, grešno me. Ja vjerovatno sam nešto pogriješio, ne znam šta, ali sam pogriješio 100%. Ali ne znam šta, razumiš? Evo, ja bih samo pitala, evo, gospodin Abramović ima pitanje za vas. Stevo, dragi prijatelj. Abramović je moj prijatelj, može da pita šta god hoće. Poštovanje, Stevo, ti imaš iskustvo. Kak si, brate? Evo, hvala. Molitvom, može li se neko s kim si u sukobu, ajde da kažem neprijatelj, jako nije lepa reč, preobratiti u prijatelja, u nekoga koji je u sferi ljubavi umjesto u sferi sukoba? Jeste, može. To je nevjerovatno ta ljubav. Ti možeš, kako bi rekao, te neprijatelje uvijek njih najbolje držati najbliže sebi. Ali kad ti njemu pokloniš ljubav, svi imaju savjest. Sve jedan čovjek ima savjest. Ja sam napisao, znaš, jesi pročitao onu moju knjigu, ti znam da imaš moju knjigu o kriminalu što sam pisao. Pa da. Da ti kažem, možeš, s ljubavlju možeš da pobjediš sve jednog neprijatelja. Da ti kažem, ljudi koji rade te loše stvari su ljudi kojima je ljubav najpotrebnija, vjeruj mi. Pa da. I mislim, kad mu pokloniš ljubav, to ja radim i mogu ti reći da uspijevam, znaš. Zato što, bez obzira na sve te, najbolji način za ulazak u carstvo nebesko je da rado primamo uvrede sa radošću. To je zlatno pravilo. I ja sam to uspio sebe da naučim, jer čovjek može sebe, nama je dao Bog, razum i sve to, i kad čovjek može naučiti sebe na što god hoćeš. I ja sam se toliko istrenirao da nema šanse da nije se rodio čovjek koji će me iznervirati. Razumiješ? I kad on to radi, što kaže Sokrat, ljudi rade loše stvari zato što misle da je dobro. I Sokrat je u pravu. Hvala vam, gospodine Stevo, na uključenju. Hvala vam na uključenju što ste odvojili vreme da budete za nas ovde, a mi ćemo dalje nastaviti sa pričom i nadam se da ćete doći kod nas ovde uživo pa da nastavimo priču malo dublje. Pa ovako da ti kažem, kad sam 28. i 29. sam u Beogradu. Novembra. I volili bismo da vas uvijestimo tada. Znate šta, Bog je stvarno car. Majke, baš je car.
Pa da. Ja sam u Srbiju zaljubljen čitav život. A znate šta sad dešava? Odlučio se na ljeto da se u Srbiju... Evo imamo neke poteškoće sa... A? Samo režija da... Nisam čuo. Nešto vas ne čujemo, imamo poteškoće, imamo zvanjenje ovde pa zbog toga. Svakako nastavit ćemo emisiju neki drugi put. A vi nas gledajte, ostanite uz TV Informer da čujete naše mišljenje. 29. i vjerovatno 4. decembra ću biti u Beogradu. Čekamo vas, hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala. Evo, čuli smo s one strane Astrala i one strane Duge. I malo je bilo zvanjenja, tako da tamo to je bilo to. Ukoliko se držimo Boga, ukoliko se držimo zapovest. Pa znate šta, mi u današnje vreme propagiramo određene vrednosti. Mi sebe zovemo i kao hrišćanska zemlja, pravoslavna zemlja. Sve mi to imamo negde u vidu rituala, u vidu tradicije, običaja. Ali to nije pravoslavlje kad gledamo. Običaj i... Tako je. Mi mislimo da time što ćemo sad odraditi određene rituale, da smo time sebe ispunili ili da smo nešto ispunili. E, to je ono o čemu ste vi govorili, da ne ureknem, da se nešto je. Znate, što je više neka obaveza kao da ja sve odradim što je do mene, pa da znam da će sve biti okej. Međutim, ovde kad govorimo o hrišćanstvu i kad ja govorim o hrišćanstvu, ja mislim na jedan unutrašnji život između Boga i čoveka, Boga i njegovog stvorenja, koji se ne bazira na tradiciji, na bilo kom običaju, na bilo kom ritualu, nego na odnosu. A to jeste ono kad sam ja odabrala da verujem u Boga i da verujem u Isusa i da verujem u tog Duha Svetog, to je postalo deo mene. Znači, to je jedan unutrašnji život koji ja živim. Naravno, crkva, tradicija, sve to je jako lepo i krasno, ali vera u Boga je mnogo više od toga. Znate, vera u Boga je jedan lični odnos čoveka i Boga, koji opet svoj karakter, sve što jeste, vi vremenom gradite i kroz molitvu. Verujte mi, molitva je fantastičan bensedin. Dobro, ali šta bi rekli recimo ljudima koji ne veruju, koji su ateisti ili koji imaju druge religije ili jednostavno ne baziraju? Pa to vam kažem, svaki čovek ima pravo da bira svoju veru u odnosu na ono što on želi. Mislim, da li će se njima Bog obratiti kao gospodin? Znate šta, moje verovanje jeste da Bog je stvoritelj sveta, stvoritelj tog čoveka i da su ljudska bića njegova deca za koje on uvek ima mesto kod sebe. E sad, religije su različite. Naravno, ako neko kaže da ne veruje u svog, u Boga, pa ne može taj Bog da bude njegov nebeski otac. Ako neko kaže da ne veruje, da veruje u nešto drugo, to je izbor svakog čoveka. Znate, vi ne možete veru da dobijete rođenjem. Vi niste dobili pravoslavlje rođenjem. Vi Boga možete dobijete samo tako što sami to odaberete. Znate, to se ne nasleđuje, to se bira. A onda kad nešto izaberete, onda imate i samosvest o tome šta ste izabrali, onda je to vaš lični izbor i onda i živite po sopstvenom izboru. Znate, mi često decu učimo, pa ti si pravoslavac zato što si se rodio kao pravoslavac. Ja moji deci kažem, ti možeš da budeš i budista i šta god ti želiš. Dobro, znamo da većinom roditelji nameću deci odmah. Pa to, znate, možete deci svašto da namekne. To je kroz porodicu, onako kako porodicu. Lepo je negovati tradiciju i lepo je negovati pravoslavnu tradiciju i decu učiti hrišćanstvu. Međutim, ako to dete kada odraste ne odabere to hrišćanstvo i to pravoslavlje kao deo sebe, to će samo biti jedan ritual u njegovom životu, ajde, odradili smo ovo, lep ritual, mislim, lepa slava, lep Božić, lepo ovo, lepo ono, ali nikad neće doći do tog ličnog odnosa između čoveka i Boga, koji se ne bazira na bilo čemu drugom, nego kad svega nema, Bog i ja smo tu. Znači, nije mi potrebno ništa više, on mene čuje u molitvi, on je tu prisutan, imam njegovu Bibliju. A što nam daje toliko problema? Da li je to ono stvarno, kada kažu što više problema, što više patnje, stavljate na test, pa koliko možeš da izdržiš? A ja se nekad pitam, Bože, evo u kameru ću se obratiti Bogu ako me sluša, koliko još stvari treba ja na ova mala leđa da izdržim? Nikad to nemoj da pitaš. Ne, rekao da pitam Bogu, rekao da pitam. Šta ja treba da uradim, koliko više patnje i problema da bih došla u neki... Mi se ponašamo kao da je patnja i problem jedino dolazi od Boga. Znate, Bog je čoveku dao slobodnu volju.
dao je Emi, Adamu i Evi slobodnu volju, rekao birajte. Znači, vi ste odrasli samosvesni ljudi. Ako činite loše, proći ćete loše. Znači, mi nekada biramo nesvesno ili svesno da svoj život tako upravljamo da, da to što činimo ima cenu. Znate, ako vi živite život po nekim merilima, vi ćete platiti cenu za to. Nije kriv Bog što vi odete, šta ja znam, napijete se pa posle povraćate i bolesni ste ceo dan i onda je i Bog kriv za to. Znate, ili što odete pa šta ja znam, učinite nešto, ukradete pa završite u zatvoru, znam takvog jednog. To su, ajde da kažem, ekstremi i malo banalne stvari, ali govorimo recimo zaista za ljude koji ne čine loše, gospodina pa se dešava i bolesti. Gospodina Abramovića bih ja pitao sad, kažu od prilike kada se rađamo, mi plačemo, svi ostali su radosni. Kada umiremo, svi plaču, pa da, mi sa osmehom odemo. Da, sa one strane. Osteo radosni smo. Koliko to ima veze s ovim imali života posle smrti? Pa kažu Tibetanci, a Padmasambhava je navodno umro, a onda je postao Nirmana Kaja. Znači, onaj koji se vraća u život da iznese svoje posmrtno iskustvo ljudima, da ih nauči. I tako je nastala ta tibetanska knjiga mrtvih. On kaže da postoji dve smrti. Znači, prva smrt je diskarnacija duše iz tela i to je ovo što mi smatramo smrću. Međutim, te kasnije u stvari postoji život duše. Sad u pravoslavlju imate tih 40 dana. A isto toliko imate i u tibetanskoj knjizi mrtvih. To je prolazak kroz bardzo ravan, odnosno kroz posredovano stanje, kada duša ili odlazi u jasno svetlo, to je druga smrt, kada ona gubi individualnost. Znači, posle toga više nema reinkarnacija ili se vraća ponovo u život da ponavlja razred. Jer u stvari život je za budiste učenje, načina na koji treba da se oslobodimo karmičkog lanca i da se više ne rađamo, jer sam Buda kaže u stvari da je traži izlaz iz patnje. Kaže, ko je imao nesreću, ali to imate i u Talmudu, ko je imao nesreću da se rodi, evo sad četiri načina kako će nekako da poništi taj užasni događaj u životu, jer zapravo kad pogledate jedino, sad moram da kažem nešto što će zvučati eretički u odnosu na religiju, a to je da jedino nas nauka postepeno oslobađa patnje. I jednoga dana, ako budemo u stanju da regenerišemo te telomere na vrhu hromozoma koji se troše i dakle da podmlađujemo ljude putem svetlosti, putem različitih elektromagnetskih intervencija, polja, mi ćemo biti u stanju da postignemo fizičku besmrtnost. Ali, postavlja se pitanje, da li će to osloboditi čoveka od želje da postoji kao svetlosno biće, znači da se oslobodi atomsko-molekulske strukture koju zovemo telo, koje uzgred budi rečeno isto tako večno. Jer čovek kad umre ostane telo, pa ništa se sa atomima ne događa, oni se samo raziđu. Menja se neka matematika, u stvari njihove organizacije, i ja bi smrt nazvao asinhronizacijom elektromagnetske duše i atomsko-molekulskog tela. Direktno je to u stvari jedan vremenski fenomen. To je suština stvari, pri čemu naša fizika današnja nije stigla do stepena se bavi suštinski metafizikom, a to znači zakonitostima fizičkog sveta, a osnovno je vreme. Recite mi, vi ste i Teslijanac. Kakav je bio stav Nikole Tesle oko druge strane života, s obzirom da je on tvrdio da je razgovarao i sa vanzemaljcima? On je bio u stanju, pa znate kako je, sad ću vam navesti konkretan podatak da bude jasan izvor. 1937. Tesla je dao jedan intervju za amerikanski Srbobran. To je list emigracije srpske, znači to nema veze s politikom, nego to je emigracija još iz 19. početka i čak iz 18. veka. I na pitanje novinara, gospodine Tesla, da li postoji inteligencija izvan planete Zemlje, on rekao, kako da ne, postoji mnogo svetova i postoji mnogo raznih bića. Evo, jedna takva civilizacija je bila nekada na Marsu, a onda kad je Mars promenio svoje osobine, onda je fizičke osobine, onda je prešla u unutrašnjost Venere
gde se i danas nalazi i sa njima ja imam komunikaciju. Od reči do reči, ja citiram. Kažete, Venera planeta ljubavi, a to je ono što je rekao i gospodin Selak, znači samo ljubav je tako, je li tako? Pa da. Pa ja znam šta, ljubav jeste vezana... Vama neko dolazio sa strahom od smrti? Da, da, da. Imala sam, sećam se, jedna starija gospođa kad je postala svesna svoje smrtnosti, da tako kažem, vrlo jako panično, strašno, i uopšte nije jednostavno živjeti sa tim strahom, ja umirem. Znate, taj osjećaj i posle nema više ništa. To je kraj. I onda je počela da preispituje kakav sam ja to život živjela, što sam ja u stvari od života imala, što sam ja to propustila. I što je više težila tome da nešto nadomesti, a onda strah koji preplavljuje da ne možete noću da spavate, da li ću se sutra probuditi. Znate, to je jako teško. I mogli smo da vidimo u raznim studijama da postoje stare ljudi u domovima za stare ili u hospisu, kad ljudi već se približavaju smrti, da ima jedan veliki broj ljudi koji ulazi u jedan mir i potpuno su onako prepušteni tome, a ima jedan broj ljudi koji ulazi u užasnu paniku, u užasan haos. I od čega to zavisi, ja bih rekla, i od te vere. Jer mi kad, vera nije nešto što vi možete dokažete. Znači, ako mi treba dokaz, ne treba mi vera. Znači, ako meni vi Boga treba da dokažete, što bi ja onda u njega verovala, onda je on dokazan i gotovo. Znači, mi biramo da verujemo ono što ne vidimo, ono što ne znamo i biramo da se nadamo tome u šta verujemo. Pa to. I to je ta jedna nada. Ja se nadam da to u šta ja verujem da će doći. I onda je za mene smrt, i pričala sam često sa starim ljudima koji se stvarno približavaju tom rastanku od života. I sećam se i moja majka kad je umirala, da je to bilo onako jedan, kad sam razgovarala sa njom, jedan potpuni mir. I onda rekla, ah, konačno dolazi taj trenutak kad ću preći, otvorit će se vrata i ući ću u jedan novi svet. Ona je verovala u Boga i ona se tome nadala, tako da za nju ta smrt nije predstavljala kao užas, ja umirem, nego čak naprotiv, ona kao kako je telo počelo da joj otkazuje. Idem da se odmorim. Jeste, bukvalno kako je prepoznala da je stara, da ne može sama, onda je bila, jao, kad ću konačno da dođe taj trenutak da ja uđem u taj jedan novi svet i da se spojim sa svojim Bogom. Tako da mislim da veliki uticaj na to koliko ćemo se boriti sa strahom ima to u šta verujemo i čemu se nadamo. A kada pričamo baš i o problemima, kao što sam rekao, kad će više kraj, dobro ste me podsjetili baš za karmičku vezu, da možda vučemo nešto iz prethodnog života, ako postoji to, opet je sve ako, da smo nešto uradili, bili bezobrazni u prethodnom životu, pa nam se sad vraća kad smo fini. Mi želimo da znamo zašto nam se nešto dešava. I to je ono, radila sam sa majkom koja je izgubila dete. To je najveća tragedija koja može čovjeku da se desi. I sama sam majka, mislim da stvarno nema ništa gore od toga. I ta potreba da znam, ali zašto se meni to desilo? I znate, da li sam uradila ovo? Ko je kriv? Kako se... Znate, to pitanje je zašto toliko proganja čovjeka, a onda dođemo do trenutka da mi nemamo odgovor zašto. Patnja nije naša kazna. Patnja je jednostavno sastavni deo ovozemaljskog života. I znate, i naravno da patnju lakše podnosite kad niste sami, kad imate veru i nadu. I to je Viktor Frankl jako lepo istraživao u Holokaustu. Znači, oni koji su pronašli smisao i u samoj patnji i verovali da sve što ima početak ima i kraj i verovali da je Bog sa njima i u toj patnji, oni su i preživjeli Holokaust. Oni koji su izgubili smisao, nisu imali veru, nisu imali nadu, njihovo telo više nije moglo da izdrži. Ja imam nadu, zove se mama, moja mama se zove Nada, ali ajde da pogledamo šta građani kažu, radili smo malo anketu. Hvala Mirku što je uradio anketu, eto, da li se plašimo smrti, da li ima života posle smrti, šta kažu naši sugrađani? Demokratija u smrti, da vidimo narod. Ima li života posle smrti? Nisam proverio. Možda i bude, ali tek kad budem proverio mogu da vam odgovorim na to pitanje. Pa ne. Ma ima, brate, kako da nema. Što ne bi bilo? Moramo da verujemo, je li tako? Ima. Ako verujemo, Boga ima. Posle smrti, kada umreš, ima. Ima raj, postoji raj, pakao.
ima li života posle smrti, pa zavisi si u što verujete. Pa ja verujem da ima. Ne znam kako sada objasnim, mislim da ima života posle smrti, to je raj. Ako si dobar, ako si loš, pa kao, hvala Bogu. Ima li života posle smrti? Nema. Ima, naravno. Ima. To je ono u što vjerujem. Nema života posle smrti. Ne. Pa ne znam, vjerojatno. Ja mislim da ne. Naravno da ima. Da li se plašite smrti? Ne. Pa jednom se umire. Pa da se plašimo, onda bi svaki čas trebao da se plašimo. Ovako završena priča. Ne. Pa, onako. Nije da sam neka zentera, ali mislim, otko znam, ne razmišljam mnogo o tome, tako da ono, to je to. Ali u principu, što je čovjek stariji, vjerojatno spremniji na, na to nas sve čeka, tako da ono. Ali u principu, svi se bojamo nepoznatoga, ali vidit ću. Ti? Ne. Ne. Imao sad noć pre tri puta, majke mi, autobus me imao zgazit, iz kafane sam ispao još nešto treće, ne sjećam se. Da li se plašite smrti? Ne. Ne, ne plašim se. Ne. Ne, ne, to je sastavni dio života. Ne. Plašim, kako se ne plašim, svi se plašimo smrti. Pa jel? Da, i tekako. Trenutno ne, znači sam još mlada, tako da ima vremena da se brinem. Ne, nisam o njoj razmišljao. Da, vidjeli smo, podijeljene su mišljenja, jedni se plaše, jedni se ne plaše. Međutim, evo, pred kraj ove ankete, devojka koja je rekla još sam mlada. To je ono što još traje u našem narodu, da samo stari umiru. I apropo cele priče da se dešavaju i tragedije, nažalost, da i mlađe umiru, da su deca, neka se izvukuju svoje bolesti, neka ne. Ali uvek moramo da budemo spremni na taj trenutak. Apsolutno. To često sretnem kod mladih. To je taj jedan deo potrebe da ignorišemo tu realnost. Da potpuno ne budemo svesni, da je stavimo negde sa strane i da uopšte ne razmišljamo o tome da ćemo mi jednog dana i umreti. I da taj trenutak smrti može da bude u sledećem trenutku. Vi nikad ne znate kada ćete umreti. Ali mi kao ljudi kada bi razmišljali stalno o tome da ćemo umreti, mi ne bi mogli da živimo. Znači mi moramo sebe da zaštitamo timo psihički od te anksioznosti, stresa i pri pomisli pa mene u sledećem trenutku može da nema. Znate, kad tu kažete, kad tu izgovorite mene u sledećem trenutku može da nema, to je vrlo teško za podneti, zato mladi ljudi, pa i stariji, u stvari jednostavno to ignorišu, o tome ne razmišljaju. Ja sam mlada. Znači, kao da mladost određuje život, a ne da i mladi ljudi isto tako mogu da... Pa ovaj dečko je tri puta, drugi put, kako biš, iskapana i... Jedno preživao. On se spremio već. On je spreman. I znate šta, stvarno ja verujem u to da koliko smo svesni svoje smrtnosti određuje koliko ćemo kvalitetan život živjeti. Sećam se, veliki Đale Balašić, ja ga lično volim, jedan mi je rekao, kad odete na groblje, pa kad vidite godinu rođenja i godinu smrti, pa onu crticu između, to je život. Da. Da, smo svesni. A mislim da je Matija Bećković jednom rekao, ako si tužan i ako ne znaš šta ćeš sa svojim životom, poseti bolnicu ili groblje. Da, mi imamo dva života. Znate, mi se često ponašamo kao da ima repriza. Nema reprize. Mi imamo jedan život. Znate, vi možete da imate neku kliničku smrt, ali vi imate jedan život. Kako ćete ga proživeti? I kojim ćete se vrednostima rukovoditi, koliko ćete kvalitetno živeti, koliko ćete biti pod stresom. Dobro treba razmisliti da li su određene stvari vredne. Znate, jel nema reprize? Tako da ovaj život koji imam... Mi se nerviram ako mi je hleb od juče, nemam za doručak sve. Značno, evo, ja ću reći moje lično iskustvo. Desilo mi se da, ajde da kažem, da sam mogla da budem u jednom trenutku sada već... S one strane kod Boga u društvu. I sutradan sam pogledala oko sebe, videla sam ptice lete, komšije prolaze, odlaze na posao u prodavnicu i razmišljala sam samo jednu stvar, sam shvatila, to je da život se nastavlja dalje i da
zaista treba upravo da iskoristim svoj život najbolje što mogu i da se ne nerviram. To je bilo nekako za mene, da se ne nerviram. Zato što mi, ako nemamo bio život pre nas, bit će život posle nas. Upravo. To, ako živimo tako, onda imamo i jednu poniznost. Znate, ako mi mislimo da se sve u životu vrti oko nas i da smo mali carevi ovoga sveta, onda gubimo jednu čar koju donosi poniznost, a to je da živimo stvarno jedan ispunjen život. Dakle, mislim da svi treba da se zamislimo baš zato što ne znamo šta je sa one strane duge. Da, evo mali eksperiment. Dakle, zamislite da vas, eto, večeras nema, sutra se probudite i pogledajte, svet se i dalje okreće. Tako je. Ali gospodine Abramoviću, vi ste malo pre pitali gospodina Stevu kako da utičemo naše neprijatelje, da ih zavolimo. Molitvom. Molitvom. Pa da. A recite mi sad, dešava se, evo lično meni se dešava nekad da sretnem osobu kao da je znam 100 godina, prvi put je vidim, a nekog od prilike vidim prvi put, nemam to energetsko polje koje može da se uskladi sa njim. I malte ne stvaram onu nervozu, stvaram onu odbojnost kada vi u toku dana i sebe poremitite i... Pa naravno, vidite, ja imam 71 godinu i trećinu života sam već prošao, jeli? I ja sam do pre dve i nešto godine se jako bojao smrti, dok nisam bio veoma bolestan, imao sam mijasteniju gravis koja zaustavlja disanje i tako dalje, to je kriza, jedna neurološka bolest i onda sam imao dva puta astralnu projekciju, odnosno kliničku smrt. I poslije toga sam se potpuno oslobodio, zato sa Stevom se ja znam po toj liniji. I ja sam se potpuno oslobodio straha od smrti i sad imam veliko interesovanje za to šta se dešava u stvari kad se napusti telo. Šta ste vi doživjeli kada ste bili klinički mrtvi? Pa doživeo sam van telesno iskustvo, gledao sam sebe na krevetu kako ležim, kako ulazi sestra. Sestra i mislila je da spavam taj prvi put. Drugi put su mislili da treba reanimacija i onda sam se ja vratio u telo. Znate šta, vi zadržavate volju, to je ono što je interesantno. Kada imate spontanu astralnu projekciju prvi put, to ste iznenađeni. Međutim, već drugi put ja sam imao sa svim kontrolu na tom stvari i onda sam se lepo vratio u telo. Ja vam ovo govorim iz čisto ličnog iskustva. Tako da kad sam čitao tibetansku knjigu mrtvih ponovo, video sam da je to fizika posmrtnog stanja i da u stvari mi moramo u naučnom smislu da se pozabavimo tim fenomenima ozbiljno. I zašto? Pa zato što smo mi u stvari jedan sistem vibracija. Ništa drugo nego samo vremensko-prostorne formacije koje u stvari se na sniženoj vibraciji ponašaju kao u ovoj klasičnoj slici. Znači, ne postoji čvrsta materija, nego postoji u stvari samo jedan isti etarski elemental ili ako hoćete jedna ista etarska supstanca koja se samo različitim oblicima pojavljuje. Ništa druga. Imao potpuno to. Doživeo sam to. Izvinjam se, znate zašto? Kad izađete, prvo vas zapanji to jasno svetlo o kome se govori. To sam te ospitam. Kako izgleda kad izađete? Kako se vi osjećate? Jasno svetlo. Da sam otišao tamo, ja bi onda umro za ljude. Ali se osjećate kao ceo čovek koji gleda na gore ili samo vidite oči? Lako, lako, nikakav bol, ništa. Jako prijatno osjećam. A možete vidite svoje telo ili samo... Ne, ne vidite telo, vidite samo ovo sve oko sebe. Sve oko sebe. Jer prvo izađe duša iz tela, a onda, posle nekih 30-40 dana, to je ovaj Korotkov snimao, on je sa 12 mrtvih ljudi proveo 40 dana i snimao taj gas, to je taj fluid, to je u stvari oslobađanje astralnog dubleta, ali koje ne ide odmah kad se umre. Zato se 40 dana pušta ovaj... Prvo se 24 sata ne radi ništa, onda 40 dana se ne dira ni soba pokojnika, njegove stvari, da kažem, u pravoslavnoj religiji, nego se sve to tako zadržava zato što može duša da bude vezana za to. I mi imamo percepciju, u stvari, posle smrti bolje čujemo, ako ste imali dioptriju, više nemate. Jer univerzalni medijum informacioni u celokupnom univerzumu je svetlost. Samo vi vidimo, mi zvuk čujemo preko svetlosti. Prosto, vi ne možete da čujete mehanički zvuk, nego se on pretvara u svetlosni impuls pa ide u centar u mozgu. Tako da, u stvari, kad izađete u taj nivo svetlosnog postojanja, vama sve ovo izgleda, kako bih rekao, prvo čudno.
Zato što ne osjećate telo. To je nešto na što se mi navikavamo još u mladosti i onda nam je strašno kad se to napušta, dok se ne napusti. Tako da sve do smrti je problem, a smrt je strašno jedna laka stvar. I zapravo ja jedva čekam da mi se to može... To je što se tiče, smrti. Evo, ja pretpostavljam da će gospođa Anđelis to potvrdi. Moja supruga troje dece imam. Kad god je dete uživalo u njoj, ona kaže... Evo, to je bilo negdje u trećem mjesecu. Znači, onog momenta kada dete prvi put udahne. Znači, to je taj duh koji ulazi u dete da bi ono živelo i da bi se ono posle razvijalo. I znate šta je, taj fenomen nauka verovatno neće moći još uvijek da nam otkrije sve to što se tiče naše duše i mi ne znamo ništa. Mi nagađamo, mi filozofiramo. Međutim, činjenica jeste da se jedan život u nama rađa. I da taj život, baš to, da majka ima poseban osjećaj, doživljaj tog života i tog deteta koje se rađa i da taj život ima svoj vek i posebno u trenutku kad to dete i ugleda svetlost dana. To su sve onako trenuci kad vidite počinje nešto novo, počinje jedan život. Kad govorimo sada o toj temi smrti, meni je zanimljivo svi ti naučni pokušaji. I znate, nekad se pitam da li mi toliko istražujemo sve to da bismo sprečili smrt ili da bismo šta uradili, ali koliko god mi znali o tome šta se dešava tokom smrti, činjenica jeste da ćemo mi umreti. Nama možda pomaže mnogim ljudima da otkriju kao imali tog Boga, kao da Boga traže u trenutku dokaza, a sad se umire, ide se tamo kod nekog Boga, a u stvari cela Biblija, to je ta Božja reč nas uči suprotno. E pa nećete znati, morate da verujete. Znači, nauka nam nije potrebna da bismo imali mir pri umiranju, potrebna nam je vera i nadanje. Ali rekli smo recimo za majku i za bebu i tu povezanost. Da. I desi se, da li u stvari možemo da objasnimo na neki način da majka i dete ceo život možda dele jednu dušu, zato što desi mi se, meni toliko bude nešto loše, bolesna, samo vidim, zove me mama, šta ti je? Ili blizanci, koji su blizanci da su povezani kada su s mamom. Jeste, postoji psihologija blizanaca. Naravno, postoje neke povezanosti, to je ovo što si ti, Sale, govorio. To jeste kad se dvoje ljudi jednostavno nađe ili ne nađe. Ne možemo da kažemo da dele dušu, možemo da kažemo da jesu bliske duše. I to je taj attachment koji postoji između deteta i majke. I taj attachment, naravno, oni se posle rastaju, ali i dalje ostaje jedna povezanost. Psihologija blizanaca je specifična i koliko god nauka pokušala da istraži šta se tamo stvarno desi, jako je teško shvatiti. Naprimjer, postoji jedan eksperiment gde su dvoje blizanaca bili odvojeni. I znači, pratili su se njihovi životi. Jedan je čak živao na jednom kraju sveta, drugi na drugom. Oni su birali iste boje, kupovali isti auto, bavili se istim stvarima. Imali su tu neku, i stalno su imali neki osjećaj da im nešto nedostaje, da im nedostaje neka druga polovina. Kako se i zašto šta dešava, nemamo naučno objašnjenje. Ma koliko je eksperimenata urađeno, mi dalje ne znamo koja je to poveznica, šta se tu dešava, kako te dve duše se sreću, pronalaze. Ne možemo da odredimo kako pronađemo partnere. Još ako su trojke, četvorke. Da, ali imamo i partnere koji jedni za drugim umiru u nekom kratkom periodu. Tri godine, to sam baš nedavno čitala jedno istraživanje, kad su dvoje ljudi imali dobar brak i povezali se. I zanimljivo je, na primjer, kako isto dvoje ljudi počnu, mislim, ja sam 40 godina u braku, pa mi je zanimljivo kad prepoznam neke osobine koje sad moj muž ima, koje sam ja, i onda počinje da liči na mene. Nekom čuvanju. Ili ja prepoznajem neke njegove karakteristike kod mene i kažem, pa dobro, počinjem da ličim na njega. Jeste, istraživanje je pokazalo da kod starijih parova koji su dugo bili zajedno, kada jedan umre, u sljedeće tri godine jako često i drugi partner umire. Kad su stariji. To je vrlo zanimljiv fenomen. I nekad i mnogo ranije, ali prosjek je do tri godine. Jer postoji ta jedna emotivna povezanost i
više od emotivne. Ja bih rekla dve duše postaju bukvalno negde srodne, povezane. I jako je teško živjeti bez te duše sa kojom ste delili svoj život. Ova kada ode, pozove ovu drugu da, ja, da dođe sa njom. Ja isto mislim da tu ima stvarno nečega gde vi na kraju jednostavno želite ponovo da se spojite negde. Tako da mislim da koliko mi pričali o smrti, ostaćemo bez odgovora. Ostaćemo sa jako puno različitih životnih iskustava, kao što smo slušali od Steve, ali znate, pitanje je šta negujemo i koje verovanje negujemo i koje je to verovanje koje će nam doneti unutrašnji mir i koje će nam doneti ispunjenje ove duše dok je tu na zemlji, koja će nam dati tu povezanost sa Bogom i koja će nam dati mir dok smo na zemlji. Da, ja sam nedavno ostao bez supruge, ali imam te osjećaj da je svuda oko mene. Mm. Imam još tu neku njenu energiju koja nas je delila 30 godina. I koliko to može podsvesno da utiče? Pa, definitivno teško je rastati se. I taj rastanak mora da se desi negde na svesnom nivou i čovjek mora da... I znate, sećanje nikad neće umreti, ali da bi se nastavilo živeti mora da se uđe u proces žalovanja i rastajanja. Zato što onaj koji ostaje na zemlji treba da ima život, a onaj koji je otišao njemu treba reći s Bogom. Naravno, posebno ako su deca tu i da nisu, zato što život je dar od Boga. Mi moramo da ga živimo zato što je nama dan da ga živimo, dok možda onoga koga smo voleli, njemu je nije dat da više živi ovde na zemlji. Zato je jako bitno uzeti taj život koji nam je dat. I to dugujemo i onome koji nas je ostavio tu na zemlji i da ga uzmemo i da ga dobro živimo. I to nije jednostavno, to zna biti bolno i teško, kao svaki rastanak, ali je neminovno. I sećanja uvek ostaju, a i bit će deo. Da, s obzirom u toku njenog lečenja često smo posećivali onkologiju. Kada vidite devojku od 18-19 godina, koja je već imala 5-6 hemoterapija, koja sprema ispit na fakultetu i kojoj dođu roditelji, gledajući je kako kopni, to su vrlo teške stvari, mislim, ono kako vratiti sigurnost i kolika vera mora da bude u Boga da bi se energija obnovila u takvoj jednoj devojci. Znate, ono što je meni uteha pri svakom gubitku, za mene lično, mislim, jako je teško pustiti da pustite da ode onaj koga volite i koga želite da bude tu na zemlji sa vama. To je jako bolno, to je jako teško i to zahteva vreme. Međutim, ono što mi je večita uteha, to jeste mi ćemo se sresti opet. Naravno. I to je nekako, ja sam izgubila sestru koju sam jako, s kojom sam bila jako bliska, isto je umrla od karcinoma. I meni je bilo u jednom trenutku kao tek smo počele negde, ono, tek smo prvi put imale vremena, ja sam se vratila posle dužeg boravka van zemlje u zemlju, družile smo se, zašto sad? I to je bilo moje pitanje, zašto sad, Bože? Da, to je uvijek pitanje, zašto sad? Da, tako je. I stvarno mi je bilo ono, pa Bože, pa zar ne vidiš da smo sad tek počele prvi put da uživamo u onom sestrinskom odnosu? I bilo mi je teško da podnesem to i bila sam ljuta na Boga, zašto si je sad uzeo, kad je baš meni sada ona najviše treba? Međutim, mogla sam da uđem u taj proces žalovanja i da je pustim sa tim nadanjem, ali nas već ćemo se opet sresti. Naravno. I to je jedino što mi je bilo uteha, jer inače sam bila stvarno jako ljuta i povređena što se tako nešto desilo. Možda iz krajnje sebičnih razloga, ali to je ta unutrašnja potreba, ona meni treba. Ona meni sada treba, ona meni ovde treba. I to je jako bolno i teško, međutim, neminovno je da odaberemo taj put žalovanja i opraštanja i da bukvalno koliko držimo tu osobu u sebi, da odlučimo da je jednostavno pustimo da ode. Gospodine Abramović, vas da pitam, evo, s obzirom da ste istraživali, malo pre ste pomenuli tibetansku knjigu mrtvih, kada gledamo Azijate, kod njih je više kremacija ta koja je
primarno posle smrti i oni imaju taj neki svoj način razmišljenja da je duh taj koji odlazi, da taj pepeo se prospe po Himalajima. Agni yoga, preobražaj vatrom, tako da brže se odvoji duša od tela i nema te, da kažem, post mortem patnje posle smrti duše koja još uvek, pošto se začudi kako sad, šta u tom novom obliku, onda pokušava da se vrati, pokušava da na neki način ponovo oživi u telu dok se ne navikne. To njihovo žalovanje nešto kratko traje, ja sam gledao par puta, ali to ubrzo. Da, to jednostavno ubrza. Pa znate šta, evo sad su našli genetičari, da vidite, u trenutku oplođenja jajne ćelije, odjednom se emituje svetlost. A šta kaže u Bibliji? Kaže bezgrešno začeće zrak svetlosti. U stvari sva su začeća bezgrešna ako gledamo ozbiljno, jer duša zapravo dolazi u određene materijalne uslove, a onda kad nekoga kremirate, on se jednostavno brže oslobodi. Znači elektromagnetsko polje se brže odvoji od onoga što više nije kompletno telo. Evo šta je uradio Korotkov. On kad je snimao specijalnim kamerama, ne ovim Kirlijanovim, nego je napravio, unapredio tu kameru i onda se vidi kako astralni dublet izlazi u stvari iz tela pokojnika koji ima potpuno oblik tela. Znači, prati nervni sistem u stvari. Tako da liči na pokojnika. Da bi se sve to ubrzalo, znači tih 40 dana skratili, oni jednostavno spale i to je u sklopu sa tibetanskim učenjem o tome šta je uopšte smrt. Tako da se duša oslobodi, nema više problem tela koje ostaje. Ili, na primjer, ako se smrt desi naglo, neočekivano, u nekoj nesreći i tako dalje, tu obično oni koji počinju da lutaju, kreću se po lokama, tako kažu ovi tibetanci. Znači, on ulazi u razne svetove. I onda počinje svi njegovi psihički sadržaj da se ospoljavaju i to njemu izgleda kao njegovo okruženje. To je u stvari ovo što mi u hrišćanstvu zovemo čistilište. To je znači između, pre ulaska u raj ili u pakao mora da se očistimo. Ili ako ne možemo da se očistimo, onda ili ponovo da se reinkarniramo ili jedno vreme provedemo zapravo u tim svojim užasnim predstavama. To su psihički engrami koji jednostavno... To je ta karma koju vučemo u naredni život. To je sada čišćenje, da, čišćenje karme pre ponovnog rođenja. Sve to je, mislim, znate, to je tako detaljno opisano i to je toliko ubedljivo, iako je prevod prevoda, što znači da to deluje na neke arhetipove ljudske uopšte u vezi smrti života i onoga što mi proživljavamo, a čega nismo svesni da smo već imali kao iskustvo pre rođenja i to mnogo puta. Ja lično mislim da je u stvari reinkarnacija nešto vrlo logično i racionalno. Jer vi imate u stvari jedan princip, znači imate nematerijalni zakon, metafizički, koji se može na razne načine ovaplotiti, emanirati, hipostazirati, tako da čovek ne mora da ponovo bude čovek. Može da bude cvet, može da bude koza, može da bude razna živa bića. Čak, ako imate recimo neko opredeljenje u životu koje vas totalno definiše, recimo da ste ubijali ceo život, ne znam, svoje neprijatelje, onda idete prvo u svet Asura. Asure, to su oni čisti ratnici koji se biju, pa i ne znaju da su umrli, nastave i dalje da se biju, kaže, i posle smrti, ali onda u nekom trenutku reinkarnacije oni postaju svoje žrtve. Znači, onaj ubica se reinkarnira kao ubijeni, a onaj koji je ubijen, on može i ne mora da se reinkarnira u stvari kao džel. Zašto? Pa zato što hoće osvetu. E sad, to je pitanje čišćenja duše posle smrti. O čemu oni vrlo detaljno govore, to je strašno važno. Znači, ako je vas neko ubio, vi posle smrti ne smete nikakvu osvetu, nikakvu želju. Pa da, inače katastrofa, inače nastavljate ta isti krug. Ovo što je Streba rekao, opraštati, opraštati. Ali hvala Bogu što, mislim, makar za mene, ja mogu kažem što sam odabrala hrišćanstvo koje me rešava svih tih silnih procesa i vrlo je jednostavno. Samo umrete istog trenutka, vi ste već sa Bogom, a vaše telo možda bude sahranjeno gde god hoćete. Ja kad sam živjela u Izraelu, onda smo trebali da potpišemo sa firmom s kojom smo radili i bilo je pitanje da li hoćete, ukoliko
preminete tu, da se telo vaše preseli. Kad sam se sračunala koliko sve to košta, kažem, dajte vi te pare deci, što se mog tela tiče, stavite ga gde god hoćete, jer telo nema nikakvu svrhu. Naše hrišćanstvo nas uči baš to. Istog trenutka kad umremo, mi se spajamo, naša duša da odlazi direktno kod Boga, spaja se sa Bogom i to je kraj. Tu nema više nikakvih, znate, naravno, ako ste hrišćani, ako ste vernik i ako ste odabrali veru, tu imate spasenje svoje duše. Ako ste odabrali nešto drugo, nemate je. A to ono spasenje pre smrti, kada se kajamo, i da li nam nešto uopšte prolazi, kao na ceo život mi prolazi? Pa spasenje duše nastupa onog trenutka kada vi odaberete, za mene lično spasenje, ja sam spasena onog trenutka kad sam odabrala Hrista i odabrala veru u njega i postala deo njega. Ja verujem od tada da sam ja spašena. Znači, ne da sam bezgrešna. Dokle god sam ovde na zemlji, nažalost, mi smo ljudi, mi grešimo. Ja ću se ceo život truditi da živim u skladu sa svojom verom, da živim u skladu sa hrišćanstvom, ali ja sam spašeno dete Božije. Meni pripada posle smrti večni život. I tu sigurnost imam i kad čitam Bibliju. Znate, kad otvorite i čitate Bibliju, pa to je jedna prelepa sigurnost već ovde na zemlji. Od onog trenutka kad sam svesno odabrala, ja sam odabrala kao tinejdžerka, već starija sam bila, kad sam rekla da ja želim da živim život sa Hristom, ja želim da pripadnem svom Bogu, ja želim da se krstim, ja želim taj nanovo rođenje, ja želim njemu da pripadnem, od tada ja znam da sam ja spašeno dete Božje. I to mi daje jedan unutrašnji mir i daje mi jedan zdrav život, zato što se stvarno trudim da živim po njegovoj reči. E tako kažete i onima koji dođu kod vas? Pa ja poštujem svačiji izbor, znate. Ja naravno kad me ljudi pitaju, ja kažem da, ne, čisto me ljudi pitaju, pa kao odakle vam taj mir kad čujete i ovo i ono. Ja kažem, pa mir ne dolazi od mene. Moj mir dolazi od mog odnosa sa Bogom. Od moje molitve jutarnje i molitve čak i za tebe. Znate, ja često sam se za svoje klijente molila, pogotovo deca, onako pokušavate nešto da im pomognete, da radite, pa se osjećate potpuno bespomoćno. Ja kažem, Bože, pa sad samo ti možeš da mi pomogneš, da ovom detetu pomognem, ili ja više ne znam šta. A svi smo bar jednom u životu rekli, pomozi Bože, bar pred pismen iz matematike. E, kažu da uvek zovemo Boga kad je najteže. A ono što isto sam htjela da pomenem, ljudi koji su skrhani bolom, koji su izgubili svoje najmilije i tako dalje. Često, mi smo sad pogledali kako to izgleda sa strane psihologije, filozofije, činjenica nekih, ali dosta ima ljudi koji iskorišćavaju takve ljude time što dolaze kod njih pa govore da pričaju sa mrtvima, pa razne stvari. Nažalost, bila sam svedok, jedna moja klijentkinja mi je isto pričala o tome. Znate, ona nije mogla da podnese taj gubitak. I kad vi ne možete da podnesete, da pustite i da kažete te osobe više nema i mog deteta više nema, to je kraj. I da se oprostite. Vi onda tragate na ovom svetu i dalje za nekim odgovorima, tragate za nekom pomoći, tragate da se ponovo spojite i u stvari tu postajete vrlo podložni za svaku vrstu manipulacije. I ulazite u začarani krug. I ulazite u začarani krug, a postoje oni koji obećavaju mi možemo da vam ovo i ono. Ajmo ljudi, realno, ne može niko ništa. Smrt je sastavni deo života. Onoga koga ste izgubili, njega trebate da ožalite i da se pomirite s tim da ga više nema. Da ćemo ga jednog dana sresti. I da ćete ga jednog dana sresti na nebu. Međutim, ta zloupotreba kojoj sam bila svedok, toliko zna daleko da ide i da samo produbljuje bol. I ta bol postaje sve jača i jača i vi tragate i vi hoćete čujete, vi hoćete odgovore. I znate, i upadate u jednu zamku zlih ljudi koji, ako vam tvrde da imaju kontakt sa mrtvima, oni ga mogu imati samo na jedan način, preko đavola. Preko Boga i preko, na bilo koji drugi način ga nemaju, jer nam Biblija govori da to ne postoji. Da, to je jedna tema koju ćemo razraditi. Evo za sam kraj poslu. Spirit box možete da kupite za razvoj u Americi, pa da. Možemo i s tebi upitati sledeći put. Evo za sam kraj, da bude vaša završna reč, zvanično, imali života posle smrti?
Definitivno da. Ja ću samo citirati Teslu u tri stvari. Jedna je, kaže, na pitanje da li ste vi religiozni, gospodine Tesla, on odgovara, ja sam veoma religiozan čovek, ali ja verujem u jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. Vrlo interesantno. A onda o smrti. Šta je čovek? Čovek je kao talas u okeanu. Znači ima individualnost dok god ima talasanja. Kada se okean umiri, talas ostaje deo okeana, znači on ostaje večito kao potencijal. I ja mislim da u stvari život može da ima neku vrstu matematičkog obrasca, jer je cela matematika u suštini, ona ne postoji ni prostorno, ni masleno, nego kao nauka o vremenu. Prema tome, na taj kod u stvari životni, on je apsolutno večan. A onda on organizuje, kako bih rekao, prvo svetlost, odnosno dušu, a onda posle toga i ovih 42 elementa Mendeljevog sistema, koliko od čega se sastoje naše telo. Bukvalno. Jer dozvolite, vi recimo, na primjer, vi sad pojedete hleb, pojedete, ne znam, meso, pa kako, ne ulazi meso u ćeliju, ne ulazi hleb u ćeliju. Znači, kroz metabolizam, kroz sve to se sve svede na svetlo. Svi se mi hranimo svetlošću i sve iz svetlosti u stvari proizvodimo. Da, i obično kažemo, leto volimo zbog vitamina D i zbog sunca. Pa, i lepše je kada vidimo sunce ujutru, nego kada vidimo oblake. Zaista je bilo zadovoljstvo razgovarati sa vama. Hvala vam, zaista. Naša. Evo, ja bih rekla da smo definitivno objasnili na mnoge načine, od filozofskog, psihološkog, činjeničnog, kao što sam rekla, kako može da izgleda život posle smrti i nikako ne ohrabrujemo da smrt nastupi ranije. Svakako ono što ohrabrujemo jeste da živite i ono zaključak i svega ovo je da živite svoj život najbolje što možete. Čak i ako ste nekoga izgubili, zaključili smo da dugujete i voljene osobi i vama da iskoristite ovaj život na ovoj planeti najbolje što možete. Idemo na kratak predah. Hvala gostima, hvala Sale, hvala i vraćamo se nazad u studio. Ostanite uz Informer TV.